Poslovno-tehnička saradnja, zajednički projekti u oblasti poljoprivrede kojima će lokalne samouprave konkurisati kod evropskih fondova, neki su od ciljeva inicijative koje je pokrenula Direkcija za poljoprivredu iz Valjeva. Potpisivanjem protokola saradnju će ozvaničiti Valjevo, Niš, Čačak, Šabac, Užice, Kruševac, Smederevo, Jagodina i Kragujevac. Konkretno podrazumeva ono što uvek jedan protokol podrazumeva. Prvo, razmenu svakako iskustava, razmenu poljoprivrednih stručnjaka, međusobno podržavanje i poseta sajmovima, razmenu poljoprivrednih proizvođača, ali najvažnije od svega toga je izrada zajedničkih projekata i konkurisanje, javljanje na konkursu i kod evropskih fondova, ali i kod fonda Ministarstva poljoprivrede i implementacija tih zajedničkih projekata. Posebna pažnja biće posvećena unapređenju saradnje organa lokalne vlasti iz oblasti poljoprivrede, identifikovanju lokalnih potencijala i definisanju mogućnosti njihove realizacije.